Novica je sa nama, Novica Petrović, Stockholm, Švedska. Novice, dobar dan. Dobar dan i vama želim. Veliki pozdrav za sve vas u studiju. Naravno i za vaše gledovce. Veliki pozdrav takođe za moje Drenovčane i jedno veliko bravo za kulturno-umetničko društvo iz Drenovca, Spasovdanski vez, koje je oformilo grupu od desetak volontera koji pomažu starima pri nabavci lekova i ostalih namirnica koje su potrebne za život. Jeli, Novice, ti si to gledao da me preduhitriš da ja ne bi zaboravila, jel da? Ne, samo da naglasim. Dobro, mi smo se družili sa njima, bili su oni gosti ovaj jutarnjeg programa i pričali smo o tome koliko, u stvari prelepu predstavu su napravili, jer vi u Drenovcu imate jednog izuzetnog epidemiologa za kojeg svet zna, Srbija nije znala dok vi niste napravili tu predstavu gde ste prikazali, otprilike pola Srbije je videlo. Da, tako je. Novice, ti si u Stockholmu, u Švedskoj sada trenutno, planirao si neko ovo vreme, uvek dođeš, budeš ovaj u Srbiji i iskoristiš to neko lepo vreme da budeš sa svojim prijateljima i sa svojom porodicom, međutim, cela ova situacija te je sad malo zaustavila i morao si da ostaneš tu gde jesi. Kakva je situacija u Švedskoj i možeš da nam preneseš kako se Šveđani ponašaju i kako oni vide celu ovu situaciju sa koronavirusom? Naravno, taktika švedske vlade je da jača imunitet kod ljudi, što narod ovamo sluša vlast i veoma sve primerno rade. Ovde švedska vlada savetuje, preporučuje ljudima, naravno ljudi to i poštuju. Jedino zabrane koje ima, to su neke četiri zabrane, okupljanje više od 50 osoba na javnim mestima je dozvoljeno, u stvari nedozvoljeno, ne smeju da se okupljaju više od 50 ljudi na javnim mestima, zabrana posetama staračkim domovima, zatvorene su srednje škole i fakulteti i naravno, zabrana je poseta obolelima i bolesnima u bolnicama. E sad ja sam videla negde koliko možemo da vidimo na tim društvenim mrežama. Kafići rade, restorani rade, ljudi sede i okupljaju se, pogotovo kada je lepo vreme, kada je sunčano, da popiju, da li je to neko piće, kafe ili možda otići na neki brzi ručak. I nama je svima to bilo čudno, jer ti znaš da ovde kod nas postoji policijski čas, vikendom nemamo pravo izlaska, nemamo prava okupljanja, ne idemo u teretane, kafići i restorani nam ne rade. Da li je možda taj sistem Švedske doveo do toga da svi ljudi u Švedskoj su jači i nema puno obolelih od koronavirusa, ili ti negde kao jedinka smatraš da je možda to greška i da ima baš i smrtnih slučajeva i obolelih više nego što bi trebalo? Pa oni jačaju ovde imunitet kod naroda, s tim što kažete ima dosta zaraženih ovamo, evo do juče samo 16.835 zaraženo COVID-19. Dosta. 537 na intenzivnoj su nezi i nažalost 2035 umrelih. Što se tiče Stockholma, tu je potvrđeno da su zarazni na COVID-19 6.681, što se tiče intenzivne nege 225 su, a umrelo je u Stockholmu 1.121 osoba.
Se plaše ljudi u Stokholmu, jel, kad čuju te brojke, jel ima straha i kako reaguju naši sugrađani koji su u Stokholmu? Da li oni negde kažu, kada ti negde možda imaš komunikaciju neku sa svima njima preko društvenih mreža, jel se možda kaju što nisu došli za Srbiju? Pa većina sa kojima sam pričao, svima je žao i krivo im što nisu uspjeli da odu u Srbiju, naravno isto i meni. Narod ovamo razmišlja dosta pozitivno, ne opterećuje se, živi lagodno, opušteno, kao da nema tog virusa, ali dosta ima strane koji se pridržavaju preporučenih mera. Starima je preporučeno da se izoluju, da se ne viđaju sa unučadima. U prodavnicama je zabeleženo da se drži i određeno rastojanje i sve to narod poštuje. Tako da nije velika napetost među narodom. Mi kao narod smo malo svojeglavi i negde uvek smatramo da mi sve najbolje znamo. Kada bi te mere bile kod nas i kada bi bila tako opuštena situacija, da li smatraš da bi se pridržavali toga ili bi jednostavno se oglušili o sve te naredbe? Pa ne znam stvarno šta bi vam rekao na to, ali znam da narod u Srbiji poštovao bi da ima neko poverenje i u samu vlast, a i u sve ostalo. Ne znam kako to da vam objasnim. Ovamo stvarno je demokrate i svi veruju premijeru Stefanu Lovenu. Tako da ovamo je stvarno opušteno, a što se tiče u Srbiji, narod, da ne kažem, nema poverenje, nego misli da sve zna i da je bolje. Dobro. Kaži ti meni, Novice, da li ti nedostaje društvo iz Srbije, ti neki izlasci, diskoteke, devojke, moram da te pitam, i to je sada problem kod vas, i kod devojaka i kod momaka, zatvoreni ste i samo, eto, preko Skype-a i preko tih društvenih mreža postoji komunikacija. Jel nedostaje to sada u ovo vreme? Pa, nedostaje stvarno, zato što planirao sam da dođem u Srbiju negde početkom maja, ali eto, nažalost, zbog virusa mi je to onemogućeno. Naravno, nedostaje mi društvo. Ovom prilikom ih pozdravljam sve puno. A što se tiče izlaženja i diskoteka, po tom pitanju i ne izlazim puno, nije da mi nedostaje to. Dobro. Novice, hoćemo da pozdravimo neku devojku, sad ti je prilika da ti kažem pošteno. A nema. Nećemo sad, dobro. Mislila sam da budem i provodadžija ujedno, ali dobro, nema veze. Kaži mi ovako, ti pišeš pesme, ja sam to dobila, tu informaciju, i da negde vrlo si uspešan u tome. Pa da, pišem pesme, počeo sam sa pisanjem pesama od 2015. 16. godine i sve vremenom sam usavršavao to pisanje, dok nisam eto dostigao neki svoj vrhunac u tome da počeo sam da sarađujem malo i sa poznatima, malo i ovako za sebe. Sa kim si sarađivao? Pa u kontaktu sam sa Darkom Lazićem, vezano za dve pesme, jednom prilikom kada je gostovao 25. decembra, ja sam mu pokazao dve pesme ovamo u Stokholmu. On je stvarno, dečko se oduševio da je pustio i suze na te pesme. Tako da ćemo videti šta će biti na leto kada dođe.
Dobro, ja očekujem jedan veliki hit i bit će mi veliko zadovoljstvo i da vas ugostim u jutarnjem programu, a naravno i da prikažemo i da pustimo pesmu koja će biti eto tvojih ruku delo. Novice, mi ćemo završiti ovaj razgovor sa pesmom Pogledaj nas Bože s neba negde. Uz celu ovu situaciju ide sam naziv ove pesme, da eto prikažemo našim gledaocima koliko si dobar kao pisac. Hvala ti puno na odvojenom vremenu što si podelio eto celu situaciju u Stokholmu i Švedskoj i nadam se da će ovo brzo da prođe pa da se uskoro i vidimo. Nadam se ja isto takođe da će brzo proći sve ovo i da dođemo svi koji smo željni kućnog praga u našu Srbiju, u našim kućama. Naravno, tu pesmu sam napisao iz srca svoga za sav narod ovoga sveta koji se muči i pati sa zlim virusom. Naravno, tu pesmu Pogledaj nas Bože s neba je otpevao moj kum Nikola Stevanović, ovom prilikom da pozdravljam. Hvala ti još jednom, Novice, pozdrav za tebe, za celu tvoju porodicu i sve naše ljude koji se nalaze u Stokholmu, u Švedskoj. Čuvajte se, pazite se, negde nadam se da će ovo brzo proći i da ćemo nastaviti tim nekim tempom na koji smo i navikli, da imamo neko normalan život i normalan dan bez nekog velikog razmišljenja da li može nešto da se desi i da li može da se ugrozi naš život. Hvala najlepše. Svako vama. Dobro. Hvala vama najviše, najlepše na pozivu. Veliki pozdrav za televiziju Jefimija i sve njene gledalce. Hvala ti puno. Svako dobro. Poslušat ćemo pesmu Pogledaj nas Bože s neba koju je napisao Novica Petrović Neca. On je trenutno u Stokholmu, pa hajde da uživamo malo. Kupilo se nad svetom bojkama, sada opasni virus sveto vlada. Tužno, tužno prolaze svi ovi dani, prosteno nikad, sve manji, manji. Pogledaj nas Bože s neba, daj nam svetu čitavove. Pogledaj nas Bože s neba, daj nam lijeka što nam treba, pomogni narodu svome, daj nam sjen svetu čitavome. Nad svetom se sakupili oblaci sivi, Bože daj snage svakom da preživi. Ova bolest svakoga podjednako boli, čuj molitve Bože naroda koji te moli. Pogledaj nas Bože s neba, daj nam lijeka što nam treba, pomogni narodu svome, daj nam isljenje svetu čitavome. Pogledaj nas Bože s neba, daj nam lijeka što nam treba, pomogni narodu svome, daj nam isljenje svetu čitavome. Sa verom u Boga za spasenje naše, molite se Bogu za najdraže vaše, jer ko se moli Gospodu Bogu, zivim si, ništa mu ne mogu. Pogledaj nas Bože s neba, daj nam lijeka što nam treba, pomogni narodu svome, daj nam isljenje svetu čitavome. Pogledaj nas Bože s neba, daj nam lijeka što nam treba, pomogni narodu svome,
da nam se vjenje svetu čitavome.